Dobro veče. Kosovo je na korak do članstva u Savetu Evrope. Zajednica srpskih opština očito nije bitna ni u Strasburu, ni u Ohridu, ni u Briselu. Parlamentarna skupština Saveta Evrope podržala prijem Kosova, prethodno odbačeni amandmani delegacije Srbije, Mađarske i Italije, koji su predviđali formiranje zajednice srpskih opština kao uslov. Brnabić odbacuje predlog opozicije da se izmenama ustavnog zakona dođe do svih izbora u istom danu. Opozicija traži direktno posredovanje OEBS-a. Sutra u Srbiji osetno hladnije, temperature niže za 15 do 20 stepeni. Gledate večernje vesti Nove, ja sam Radovan Seratlić. Parlamentarna skupština Saveta Evrope podržala je prijem Kosova u članstvo Saveta Evrope i pozvala Komitet ministara da donese takvu odluku. Nacrt mišljenja o zahtevu Kosova za članstvo kojim se preporučuje prijem u Savet Evrope na sednici u Strasburu podržao je 131 poslanik, dok je 29 glasalo protiv. Dokument koji je sačinila grčka poslanica Dora Bakojani prethodno je 27. marta usvojio Komitet Parlamentarne skupštine Saveta Evrope za politička pitanja i demokratiju. Prethodno je Odbor za politička pitanja i demokratiju Parlamentarne skupštine Saveta Evrope odbacio sve amandmane koje je predložila delegacija Srbije da formiranje zajednice opština sa srpskom većinom postane uslov za članstvo Kosova u Savetu Evrope. Izveštaj se ne bavi državnošću, a pitanje priznanja, odnosno nepriznavanja, ostaje na članicama Saveta Evrope. Nijedan akt ne može da osigura efektivnu zaštitu manjinskih zajednica od ilegalne eksproprijacije imovine. Zato smo obavezali Kosovo da osigura da se eksproprijacija obavi uz poštovanje zakona i da bilo koje buduće zakonodavstvo u ovom polju bude u skladu sa Ustavom, takođe u skladu sa zaštitom imovine Srpske pravoslavne crkve. Svaki slučaj ilegalne eksproprijacije imovine biće predmet kontrole Evropskog suda za ljudska prava. Formiranje zajednice srpskih opština je unilateralno i domaće pitanje Kosova koje utiče samo na građane Kosova. Predlogom da Kosovo postane članica Saveta Evrope prekršene su norme međunarodnog prava i principi na kojima je Savet Evrope osnovan. Čestitam vam na ovome što činite i ući ćete u istoriju zbog kršenja normi međunarodnog prava. Ovo je presedan kojim ćete otvoriti Pandorinu kutiju i pitanje je čija zemlja je sledeća koja će iskoristiti ovaj presedan. Evropska unija izmenila je pregovarački okvir sa Srbijom i u poglavlje 35 unela obaveze iz Briselskog i Ohridskog sporazuma, piše Radio Slobodna Evropa. U saglašenom tekstu izmena poglavlja 35 se takođe navodi da će se sve rasprave u vezi sa implementacijom sporazuma odvijati u okviru dijaloga uz podršku Evropske unije. Usaglašeni tekst treba da bude potvrđen najverovatnije u ponedeljak na Savetu Evropske unije za spoljne poslove, nakon čega će biti zvanično upućen Beogradu. Specijalni predstavnik za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak imenovan je za ambasador Evropske unije u Švajcarskoj, a ko je njegov naslednik neće biti poznato pre formiranja nove Evropske komisije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u Mostaru da se u Srebrenici desio užasni zločin, ali je poručio da iz Sarajeva ne treba da obmanjuju narod. Vučić je ušao u raspravu s novinarkom koja je rekla da je u presudama u Hagu Srbija kriva za genocid. Generalna skupština Ujedinjenih nacija 2. maja raspravljaće o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Nije tačno. Utvrđeno je da Srbija, nemojte da izmišljate, utvrđeno je da Srbija ni na koji način nije odgovorna za genocid. Dakle, tek toliko da imate u vidu i nemojte da obmanjujete narod, kao što obmanjujete narod u Sarajevu da sam nosio snajper, da sam u nekoga pucao, ma nemojte da me prekidate. Problem je u tome što izmišljate stalno. U tome je problem. Što ne možete se držite činjenica. Što vi u Sarajevu morate da izmislite nešto i što polazite, a da vi počnete da vi mene saslušate. A nije problem. Neće se pominjati ni neke druge zemlje u budućnosti. Kada mi budemo podnosili predloge rezolucija, recimo Jasenovcu, ili predloge rezolucija o Kragujevcu, Kraljevu, Jajincima i mnogim drugim stratištima, nećemo mi da kažemo ko je to počinio. Srebrenica je svakako počinjen užasan zločin i nije nikakav bio problem da dođe neko i da pokaže i pijetet i žaljenje i sve drugo. Ali vas samo molim, nemojte da izmišljate i nemojte da špekulišete oko presuda koje nisu takve kakvim ih vi predstavljate.
Vlast ostaje pri stavu da će se u Beogradu glasati 2. juna i da je svaki predlog o istovremenom održavanju svih lokalnih izbora protivustavan. Zato je Ana Brnabić odbila poslednji predlog opozicije kako bi to moglo da se uradi. Danas saznajemo i da je opozicija tražila posredovanje ODIR-a i da je vlast to ocenila kao prelazak crvene linije. Da je opozicija već reagovao na tim izborima koje planirate, bit ćete sami. Sutra bi razgovori trebalo da se nastave, a današnje prisustvo direktora ODIR-a koji se sastao i sa jednim i sa drugima, svedeno je na protokol. Više od Jelene Kikić. Odgovor opozicije na odgovor predsednice Skupštine stigao je u formi novog predloga. Srbija protiv nasilja predlaže da svi lokalni izbori budu održani istog dana na jesen i nudi predlog kako da se sve sprovede u skladu sa Ustavom, zakonima i ODIR-ovim preporukama. U sred dijaloga Ana Brnabić predlog naziva zahtevom. Nema ni ustava, nema ni zakona, nema ni demokratskih normi, nema demokratskih principa. Kad oni hoće, kako oni hoće, kako Đilas kaže, tako će biti. E to vam je najnoviji zahtev, poštovani građani, građanke Republike Srbije, od ovog jutra. Da bi predlog Srbije protiv nasilja prerastao u politički dogovor, dovoljna je skupštinska većina koju naprednjaci imaju i usvajanje Ustavnog zakona o izmenama i dopunama Ustavnog zakona za sprovođenje Ustava. Ustavni zakon za sprovođenje Ustava je prateći propis kojim se uređuje prelazno stanje do potpunog uspostavljanja novih instituta i konstituisanja novih organa vlasti u skladu s promenama Ustava. Otuda Ustavni zakon ne sadrži opšte odredbe, već ga čine pojedinačne norme o načinu i rokovima za sprovođenje pojedinih odredaba Ustava. Pravni put za izlazak iz paralisanog sistema ipak ostaje ćorsokak ukoliko nema političke volje. Za sada većina odbacuje predlog koji je već bio primenjivan u praksi. Nije presedan, to se već dešavalo i 92. godine i bilo je određenih izmena. Dovoljno da u Skupštini imate dvotrećinsku većinu. Mislim da bi svi glasali za promenu tog ustavnog zakona i na taj način bismo rešili ovu krizu. Prvi sastanak predsednice parlamenta sa opozicijom bio je 1. aprila. Posle više od dve nedelje i raspisanih beogradskih izbora, Ana Brnabić tek započinje proces koji bi uveliko trebalo da traje. Formiramo komisiju za rad na izmenama i dopunama zakona u skladu sa ODIR preporukama do kraja ove nedelje. Radno telo u skladu sa onim što su tražili predstavnici opozicije. Hoće da učestvuju u tome? Hvala im. Radit ćemo zajedno. Neće da učestvuju u tome? Mi nastavljamo da radimo. Formiramo komisiju, odnosno radno telo, za uvid u birački spisak, reviziju i kontrolu. Hoće da učestvuju u tom? Hvala im. Neće da učestvuju u tom? Pokazali su svoj stav prema svim građanima Republike Srbije. Dijalog o poboljšanju izbornih uslova nije odmakao daleko, a uskoro ističe i rok za raspisivanje svih lokalnih izbora 2. juna. Ja mislim da ne postoji, da oni ne žele da opozicija učestvuje na izborima, da su nam to jasno kazali. Nedvosmisleno je Brnabić danas rekla, mi želimo da krademo na izborima, mi želimo falsifikovane izbore, mi ne želimo, ovo nisu izbori, ovo je neki igrokaz. I onda je naravno normalno očekivati da opozicija kaže, izvinite, mi posle svega nemamo legitimitet, nemamo pravo da izneverimo građane, nemamo pravo da učestvujemo u tome. Jer ovo je nešto što sve do sada video nije. Predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić danas je u razgovoru sa direktorom ODIR-a Mateom Mekačijem izjavila da joj je izuzetno drago što je uspela da uspostavi dijalog sa opozicijom, jer smatra da je pravi put za punu implementaciju preporuka ODIR-a zajednički rad svih parlamentarnih političkih partija. Zaključuje se iz skupštinskog saopštenja. A samo sat posle sastanka sa direktorom ODIR-a, Ana Brnabić je održala i konferenciju za novinare, nezadovoljna ponašanjem opozicije. Ovo što je danas tražila opozicija je direktno suprotno ODIR preporukama. I sad ću vam reći kako. ODIR preporuka gde je, ne znam koji je broj, gde mi imamo prečesto izbore. Dakle, preporuka ODIR-a je da izbori budu kada im je vreme i da ne budu stalno vanredni.
Dijalog se nastavlja sutra ujutro. Kako je najavila predsjednica parlamenta, razgovaraće se o predlozima koje je opozicija poslala u petak, ne o ovim koje je uputila danas. Jelena Kikić, Televizija Nova. Umesto besplatnih udžbenika, roditelji osnovaca i srednjoškolaca u Beogradu dobiće od grada po 20.000 dinara za sledeću školsku godinu, a prijave počinju u ponedeljak. Novac bi trebalo da bude isplaćen u septembru. To će grad koštati 30 miliona evra. I ovog leta uz prijavu u opštinama, to je karticu, besplatno će se moći na gradske bazene. Tu mogućnost prošle godine iskoristilo je 120.000 ljudi, rekao je predsednik privremenog organa Beograda Aleksandar Šapić. Nastava u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar odvijaće se u postojećem prostoru sve do odluke o memorijalnom centru i do početka radova na rekonstrukciji škole, rekla je ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović. Odluka je doneta na osnovu ankete u kojoj se 97% roditelja i zaposlenih izjasnilo da žele da se nastava održava u postojećoj zgradi do početka radova na rekonstrukciji škole. Đukić-Dejanović je ocenila da predstoji složen proces i da će se uz naredne konsultacije i širok dijalog o memorijalnom centru doći do rešenja. Pronađeno je telo zastavnika Miodraga Toškovića koji je nestao u nesreći na kanalu Dunav-Tisa-Dunav kod Orešca prilikom desantnog skoka iz helikoptera. Načelnik generalštaba Milan Mojsilović formirao je komisiju za ispitivanje nesreće. U pitanju je bila pokazna tačka ronilačke jedinice kada dvojica ronilaca iskaču zajedno iz helikoptera u pokretu. Stariji vodnik Branko Vojvodić, koji je teško povređen, prevezen je na VMA gde je sinoć operisan, a posle operacije zbrinut je na intenzivnoj nezi. Svečani koncert umetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički povodom Dana Vojske Srbije, koji je planiran za četvrtak, otkazan je zbog pogibije vojnika. Ukoliko ste jako dobro uvežbani, ukoliko 1000 puta ponovite jednu stvar, bezbednost je veća i manje dolazi do rizika. Što ne znači, možda kao i u ovom slučaju, našeg pokojnog Toškića, koji je bio vrhunski profesionalac, da se ne može desiti nešto neplanirano, kao što se očigledno desilo u ovom slučaju. Ono što ne bih voleo, a to je da se poput Peštera i slučaja u Pešteru ponovo komisija ne zna ko je kriv i da se obije o glavu onoga koje, odnosno porodice koje je stradala. Taj deo obuke još jednom naglašavam je jako, jako opasan. E sad, osnovna varijanta je da taj neki pilot ili ta jedinica koja to radi, to desantiranje, dođe na pravo mesto i da se na tom pravom mestu ljudi izdesantiraju. Recimo, šta ja znam, neprijatelj je tu, vi ćete doći na 3 km od njega i onda se to ide napred prema njima. Mnogo je tu tih padobranaca poginulo. Zašto? U samom desantiranju, pa posle, da kažemo, kad ih neprijatelj dočeka, to su, da kažemo, najhrabriji delovi vojske. Kod nas 72. Brigada i 72. i 63. padobranska brigada. To su, da kažemo, elita vojske Srbije, odnosno srpske vojske. Radnicima Kragujevačke fabrike Zastava oružje nisu overene zdravstvene knjižice, zbog čega je samostalni sindikat naveo da se radnici vraćaju sa zakazanih specijalističkih pregleda, kao i iz apoteka koje im ne izdaju lekove. Sindikat je pozvao nadležne državne organe da hitno omoguće korišćenje zdravstvenih usluga radnicima te fabrike u što kraćem roku. Generalni direktor Zastava oružja Saša Milošević saopštio je da je došlo do tehničke greške van sistema fabrike, zbog čega nisu overene zdravstvene knjižice radnika, da se problem rešava i da je radnicima omogućeno da obave zakazane preglede. Zgrada stare berze u Kopenhagenu, izgrađena pre 4 veka, značajno je oštećena u jutrošnjem požaru. U vatri se urušio i prepoznatljivi toranj koji je bio jedan od simbola glavnog grada Danske. Uzrok požara se i dalje utvrđuje, izbio je tokom rekonstrukcije stare berze. Veliki broj vrednih umetničkih dela ipak je spasen zahvaljujući brzoj reakciji zaposlenih u Privrednoj komori Danske i zaposlenih u Nacionalnom muzeju, ali i prolaznika koji su se zatekli u centru grada.
To je naš Notre Dame. Nikada ga ne možete obnoviti i vratiti u prvobitno stanje. Ali mi kao narod, naša vlast mora doneti odluke o tome kako da sačuvamo umetnine koje smo uspjeli da spasimo. Kada sam došao na lice mesta, video sam da neki ljudi, vjerovatno i zaposleni u Narodnom muzeju, spasavaju neke od naših najvrednijih slika. Duvao je vetar, slike su veoma velike i teške, pa sam brzo došao i ponudio svoju pomoć. Plamen koji će goreti na predstojećim olimpijskim igrama u Parizu upaljen je u Drevnoj Olimpiji u Južnoj Grčkoj. Plamen će tokom 11 dana proći više od 5000 km kroz Grčku pre nego što 26. aprila u Atini bude predat francuskim organizatorima na mesto održavanja prvih modernih olimpijskih igara 1896. godine. Olimpijski plamen će 8. maja stići na francuskom jedrenjaku u luku Marseille, a očekuje se da će ga dočekati oko 150.000 ljudi. Predmet koji je pao sa neba i probio kuću na Floridi stigao je sa Međunarodne svemirske stanice, potvrdila je NASA. Stanovnik jednog grada u Floridi je 8. marta pronašao polucilindrični sivi predmet za koji je rekao da je oštetio njegovu dvospratnu kuću. O svemu je obavestio NASA koja je došla do po misteriozni predmet. Potvrđeno je da se radi o starim baterijama koje su kao otpad ispuštene 2021. godine. NASA istražuje zašto se krhotine nisu potpuno raspale u atmosferi. Konkurs za 6. nagradu Milan Mladenović otvara se 1. maja i trajeće ceo mesec. Nagrada se dodeljuje za najbolju pesmu na teritoriji bivše Jugoslavije na osnovu odluke stručnog žirija koji ove godine čine Anja Rupel, Dubravko Jagatić, Maks Juričić, Nikola Vranjković, Svetlana Đolović. Dodeljuje je zadužbina Milan Mladenović tradicionalno 21. septembra na Milanov rođendan. Svi detalji o nagradi i konkursu biće objavljeni 1. maja na sajtu www.milanmladenović.com. 18 ljudi poginulo je u poplavama u Omanu, a traga se za nestalima usled obilnih kiša. Poplave su pogodile i Dubaji u susjednim Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Jaki vetrovi poremetili su i avio-saobraćaj na međunarodnom aerodromu u Dubaju, koji je najprometniji na svetu kada je reč o međunarodnim presedanjima. Škole širom Ujedinjenih Emirata su zatvorene uoči oluja, državni službenici rade od kuće. Vlasti su poslale cisterne na ulice i autoputeve da ispumpaju vodu. Kiša nije uobičajena za tu oblast na sušnom Arapskom poluostrvu, pa mnoge ulice nemaju drenažu. Kiša će biti u nešto manjem obimu i u Srbiji. Sutra osetno zahlađenje uz pad temperaturi između 15 i 20 stepeni. Tokom dana oblačno, mestimično kiša, pljuskovi sa grmljavinom na planinama južne i jugozapadne Srbije. Kiša će preći u sneg. Dnevne temperature od 6 do 11 stepeni. Gledali ste vesti, ostanite uz Novu laku noć.